Tara Simov je sinoć ponovo napravila haos u zadruzi. Pojavio se video snimak gde zadrugari pokušavaju da ju pomognu nakon što je sebi isekla ruke, te tom prilikom, kako je rekla, pukla joj je vena. Ona je na ovaj način pokušala očigledno da uslovi produkciju, jer se sprdaju sa njom. Izvedite je da se dezinfikuje, inficirat će se, rekla je Viktorija. Eto, sad imate 5 minuta, iskrvariću, rekla je Tara dok su zadrugari trčali da joj pomognu. Ljudi, dajte neku majicu, neku krpu, vikao je Marko Đedović. Jao, kako lije, curi krv. Izbezumljena je bila Martina, koja nije skidala pogled sa Tarine ruke.